Newsmax Adria. Pregled dana sa Goranom Dimitrijevićem. Dobro večer. Malo kasnimo, da li se osjećate kao pobednici? Izbori su završeni, pobeda je proglašena, pobedila je vlast, ali pobedili su i oni koji su zagovarali bojkot. Naprednjaci sad broje oko 190 poslanika, bojkotaši ne priznaju legitimitet takvog parlamenta. Neki analitičari stidljivo kažu dogodio se poraz, i to poraz demokratije, poraz višestranačja, poraz građana. Pobeđuje polako izgleda i korona, i to u ovim produžecima, možda se nazire i neka pobeda dijaloga u višedecenijskom sporu Beograda i Prištine. Ovo je pregled dana. Ovako je izgledao početak prve epizode emisije Pregled dana, koju je sjajna ekipa vrednih i posvećenih kolega pre tačno godinu dana udahnula televizijski život. Umeđu vremenu, uvodna reč voditelja postala je zaštitni znak programa kom se veruje. Gde su godinu dana kasnije i gde žele da budu sledeće godine na ovaj dan, reći će nam direktor Newsmax Adrije Slobodan Georgijev, domaćin Pregleda dana Goran Dimitrijević, opravdano odsutna Jelena Obućina. Na drugom je mesto. Dobro jutro, srećan rođendan. Hvala. I ovako, Gorane, kada vidiš ovo godinu dana kasnije, osim što si malo ostareo. Da, bio sam mlad. A koliko je to davno zapravo bilo, ilustruje možda to zašto smo malo kasnili, što sam rekao na početku. Naime, plan je bio da nam se uživo u programu uključi Richard Grenell. Se neko seća ko je Richard Grenell sada? Ono je bitan za pregovore i se neko seća Donalda Trumpa. Da je to bilo mnogo bito. Eto, toliko je to davno bilo. Richard Grenell, nažalost, kako nam je javljeno u poslednjem trenutku, je mogao tek za pola sata da bude na mestu gde je link u američkom Newsmaxu, tako da ništa od toga nije bilo, pa je bilo ovo malo kasnije, ali idemo. Da, ali idemo. Toliko davno. Da, kako tebi deluje godinu dana kasnije? Mada sve ove stvari koje si ti naveo u tom pregledu, meni se čine kao da su to vesti dana danas. Pa da, evo, i ti si imala malo pre gosta koji je iz te bojkotaške opozicije. Evo, danas je kao valjda to taj dan kada smo mi krenuli. Meni je nekako u glavi ponedljak, tako da je meni juče bio u stvari rođendan, jer mi smo krenuli u ponedljak odmah dan posle izbora, o kojima danas niko kao ne priča. Dakle, to je kao da se nije desilo, kao da ne postoji. I ja mislim da je jedna od boljih stvari koje se Srbiji desila u ovih godinu dana upravo taj naš program. Tako da, eto, ako ovo drugo ne valja, bar smo nešto novo doneli, čini mi se, i eto, imaju ljudi šansu da možda vide drugačije te vesti. Dakle, na koje su se nekako navikli u jednom ustaljenom ritmu ovih velikih medija, a ja mislim da smo mi to promenili. Ili bar krenuli ka tome da menjamo. Da. Gorane, ti imaš ogromno iskustvo u informativnim emisijama, da, pa po čemu je Pregled dana drugačiji od svega što si do sada radio? Po tome što su vesti samo povod za teme kojima se bavimo, da zagrebemo malo iza, da ovaj rekao, onaj rekao, ovo se dogodilo, ovo se dogodilo, na to je reagovao ovo i mi se ne bavimo time, time se jako dobro bave drugi. Ili što bi Slobo često za vreme doručka u našoj redakciji rekao, mi pravimo vesti. Tako je, mi pravimo vesti, tako je. Mi trudimo se da prepoznamo šta je tema u onome što je vest na drugim medijima i bavimo se isključivo time. Odnosno, ne zatrpavamo medijski prostor onim što su ljudi već čuli. Trudimo se to. Da, i uvod. Uvod je, evo sad smo vidjeli u stvari koliko je prvi taj uvod bio kratak, ali on je u stvari sada porastao, evoluirao za tih godinu dana. Jeste. Ja, evo, ako ja odgovaram, dakle, to je deo koncepta. Dakle, on je od uvijek bio u konceptu i on je, kako da kažem, prilagođen voditeljima. Ovo je emisija Goranova i Jelenina. Pa nekad je i tvoja. Pa dobro, nije moja. Ja sam tu bio, kako se zove, onaj rezervni igrač. Rezervni igrač kad se mora, kad je teško, dakle, kad je teško, ranije neko drugi, sad Sloba. Kasno ćeš dobiti ocenu od najboljeg prezentera na tržištu. Jeste. Ali, dakle, to je emisija pravljena za Gorana i Jelenu. Osmišljen je tako taj ceo koncept, dakle, da imamo i komentar, da imamo i priloge, da imamo intervju, da imamo možda ponekad i neki zabavni detalj na kraju. Ja mislim da je to uspelo i da je to ono što je ljude na neki način privuklo, jer vidimo da ipak to ljudi stvarno gledaju, ima neki uticaj, dakle pričaju ljudi o tome, dosta komentarišu. Tako da ja mislim da smo mi za ovu godinu dana stvarno prohodali, da smo progovorili i da nas dobro čuju. Bili ste napredna beba, progovorili ste rano. Pa dobro, ne bih rekao da sam napredna beba, ovo je nikad, ali smo jedna dobra beba, ja mislim svakako da.
ima nekih drugih naprednih beba ovih godinu dana koje su probale da progovore, da prohodaju na nekim drugim televizijama, pa im nekako ne ide. Mnogo se sapliću i padaju. Dakle, ali nama je nekako uspelo i idemo nekako. Ili rade nešto, to se ne primećuje. Da. Da. Ovo se, da, ovi uvodnici se dosta primećuju. Pa koliko je to u stvari... To je onako jedan najizazovnija novinarska forma, u stvari. To je najteža. Jelena Bućina je napravila čitav žanar od toga. To je potpuno jedinstveno. Da. I to je. I malo onako možda nezahvalno, zato što je osjetljivo i lično je. I ne ide na ono, ima i drugu stranu, budi objektivan. To nije to. Jednostavno, po prirodi stvari nije to. Da, ona kada je bila, ja sam joj pitala kako se snalazi sa činjenicom da joj skoro uvek isti akteri daju povoda za taj komentar i kako se odupreti tome da ne budu uvek isti akteri, ali... A, kad akteri dominiraju, nemamo druge aktere. Da, ima još jedna stvar, dakle, oko tog uvoda da se ne pravi neka misterija. Dakle, ljudi vide da su to različiti, da kažem, u tonu, ali ja mislim da su oni prilagođeni Goranu i Jeleni. Dakle, ima jedan ton koji ona emituje, drugi ton emituje Goran i ja mislim da je to jedan fini balans. Uvod je zamišljen inače kao jedan sažetak, dakle, u kome ćemo mi zapravo reći ono što su je tog dana zapravo i desilo. Zato što mislim da se ponekad u njuzu uopšte mistifikuju previše stvari i priča se o tome da se danas desilo 1000 stvari. Pa nije se desilo 1000 stvari. Svi dobro znamo. Dakle, zaista se dnevno desi nekoliko stvari. I mi pokušavamo u programu da predstavimo tih nekoliko stvari, a u uvodu da pomenemo te neke druge stvari za koje... Naprimjer, izjave. Po meni izjave nisu vest. Često se izjave prenose kod nas kao vesti. Najava događaja se prenosi u rubrici vesti. Po meni to nije vest. Dakle, nije vest. Vest je kad zaista nešto se dogodi, nešto što utiče na ljude i tako dalje. To što neko najavi tamo negde uradiće nešto ili što je prokomentarisao kako je neko izgledao, to nije vest. To je samo izjava. I zato je, mislim, ponekad u tim uvodima zgodno upotrebiti te zapravo izmišljene stvari koje nisu prave vesti. Ajde, evo, da čujete šta su i oni rekli, to znači to, idemo dalje da vidimo šta su glavne priče. Mislim da je to prosto dobra stvar. Ja verujem u to. Dakle, verovao sam od početka i mislim da je rezultat vidljiv. Da, i evo da samo oceniš, pošto se Sloba našao u novim vodama, kako bi mu ocenu dao pred kamerama? Pa napreduje, napreduje. Ali je kralj čarma. Pa ja ti kralj kažem čarma. Da. To je jednostavno... Ja ti kažem napredna kažu. Beba, ti napredna beba. Da. Bolje napredna nego neverna. Ne kažem nevena, neverna. Ne možeš rada izgovoriti. Hvala vam, ja se nadam da posluženje me čeka ispred studija. I posluženje će biti u 16:00. Dakle. Znači ništa. Niko o nama ne misli. Hvala vam što ste bili. Da, pošto u našem ovde onako internoj komunikaciji svaka od naših emisija ima interni naziv. Ovo u kojoj ste vi je bilo Probodi se. Koja je vaša... To nam je poznato. A mislim da je aktualni pogreb dana. Pogreb dana. Da. Zadužen naš mladi kolega Kosta iz Gradnike. Jeste. Da, hvala. Hvala mnogo što ste bili.